Kada vaš mobilni telefon završi ovako, znate da je vreme za nešto ozbiljnije. Zato sam ja nabavio po meni 2 ultimativna nosača za mobilni telefon sa AliExpressa, naravno. Po meni su za svaki džep, nisu nešto pretjerano skupi, ali nude mnogo. Ono najbitnije što ovi nosači nude su sigurnost vašeg telefona. A tu je i poneka pogodnost da vaša putešestvija motorom učine još lakšim. Prvi nosač je jeftin, direktna kopija Quad Locka za 10-struko manju cenu. Quad Lock je nekih 50 evra, čak su mu sad i oborili cenu, pre je bio još i skuplji. Da se bacimo na unboxing brzi. Tu je nosač, tu je već stavljena jedna veličina gumice, tu je druga, treću sam negdje izgubio, ne znam gde je. Tu je ova nalepnica za mobilni telefon. Sigurno će da drži čvrsto jer već preko 2 godine koristim isti nosač na biciklu. Tako da je izdržao razne terene, nikad mi nije mobilni telefon ispod do sada. Znači to je stvar prosta, ovdje je samo cakne kad se nakači na mobilni telefon, posle se pritisne ovo dugme, skida se, to je to. Veoma prosta montaža. Ovo sam kupio dodatno, ovo nije moranje, ali ukoliko vam motor ili bicikl ili bilo šta drugo vibrira dok vozite, nije nešto ni skupo, košta par dolara i trebalo bi da smanji vibracije i da sačuva gimbal na vašem telefonu, jer dešava se da se zezne kamera i posle se trese i ne radi više kako treba, te morate posle da menjate kameru i dodate troškove. Naravno, tu su i ovi imbus ključići. Ovo je prva opcija i jeftinija. Da ostavimo ovo po strani, sad ide drugi ultimativni nosač po meni. Brzinski unboxing, znači držanje telefona u 4 tačaka. I jedna od najbitnijih pogodnosti, a to je bežično punjenje. A to je i naravno USB, sad kako kome odgovara. Ovdje je naravno direktno kačenje na akumulator od motora. Kabel bi trebao da je veoma dug. Ovdje može i da se bira da li ćemo USB ili bežično punjenje. Tako da ostavljamo po strani. Da vidimo šta još ima u kutiji. Naravno, imaš ključić. Ovdje je jedan nosač. Naravno, i ako nemate šipku, ovo ide direktno ispod retrovizora i direktno se posle ovo kači na to i nosač na to. Tako da, ovo je baš smišljeno sve za sve namene. Da vidimo 2 zipa, ako zafali nešto, to za kablovi ili bilo šta. Ovo je još jedna gumica ukoliko je možda još nešto deblje, da ne kliza, i dodatni osigurač. Najbitnije je da su oba nosača sigurna i da nijedan telefon neće ispasti. To makar u teoriji. Sada hajde da testiramo u praksi kako ovo izgleda. Prvo ćemo malo montažu da vidimo kako se montira brzinski, a poslije test vožnje naravno za oba. Evo, pristupamo montaži ovog jeftinijeg nosača. Za što lakšu montažu, prvo predlažem da se skine ovaj deo, pošto ćemo poslije da dodajemo ovo preko. Prvo odvijemo ovo, pazite na ovaj šofić da ne izgubite. Onda odvijemo i ovaj deo. Dodamo gumu otprilike koja bi odgovarala vašem obimu šipke. Otprilike gledam da ovaj deo bude na sredini, znači da će da ovaj deo malo ide u stranu. Stežemo ga veoma dobro. Dobro je, ne mrda nigde. Stegnuto je. Sad dodajemo ovaj deo za ublažavanje vibracija. Finalni deo. Ovaj deo sam već zalepio ovde. Montira se prosto. Treba da se uzubi ovaj deo. I može na bilo kojoj strani. Super. Malo možda još da ga centriramo. Mene malo nervira možda zato što je ovaj deo malo klimav. Pa iskreno možda i ne bih ovo preporučio, ovaj deo. Tako da ću ja verovatno ovo da skinem. Ovo protiv vibracije.
Sad ćemo da vidimo u praksi, malo da provozamo motor pa da vidimo kako se ponaša, ali nešto mi ne obećava. Za sad mi deluje da ova zaštita od vibracija više odmaže nego što pomaže. Mene lično više nervira kad se klati ovako telefon nego, ne znam, ja bolje kad je fiksiram, pa neke ide kamere, ja šta da ju radim. Vraćam se nazad da testiramo bez ovog dela za ublažavanje vibracija. Nadam se da će da bude bolje. Ništa, samo ovaj deo vraćamo ovdje lagano. To je ovaj deo koji smara nekad, evo to da tačno da se pogodi, mada ruka se navikne, ja sam se na bicikli navikao. Nema šta, čvrsto je, nema da mrdne. Idemo još jedan brzinski krug. Odmah se vidi da je ovo već dosta čvršće rešenje. Evo, prelazimo preko pruge ponovo. Ma kakvi. Idemo dalje, idemo na ovaj nosač i montažu. Znači u kutiji dobijemo ova dva nosača i stvar je prosta. Ukoliko nemate ovaj deo tanak na kormanu ili ovaj deo na primjer gore, onda prosto koristite ovo, stavite ovdje ispod retrovizora i posle ovaj deo i na to ide posle nosač. Pošto ja već imam ovaj deo, ja direktno stavljam ovo ovdje. Pristupamo montaži ovog dela ovdje, ovaj deo otprilike na sredinu, da vidimo da li je to centrirano kako treba. Ovaj deo ću morati da skinem izgleda, znači ovaj deo ovdje, ovaj ovdje, sve vrlo lagano. Izgleda super. Sada ćemo da sprovedemo ove žice do akumulatora. Sad ću da gledam nekako da sakrijem da se ne vidi. Malo ovdje, malo ondje. Malo je sad nezgodno ovaj deo. Lagano izvlačimo žice. Plus na plus, minus na minus. Samo dodajemo još jedan deo malo da stegnemo ove žice da ne landaraju. Nosač izgleda prelepo po meni. Pun pogodak. Baš umjesto navigacije ne moram da se cimam da stavljam navigaciju ili tako nešto. Možda je malo nezgodnije paljenje i gašenje, ali pod prstom se oseti šta je šta. Sada hajde da testiramo da li radi bežično punjenje i kako drži telefon. Samo crk. Prosto. Evo, fast wireless charging. Hajde da testiramo brzinski i da li radi USB punjenje. Radi sve. Mada ovo neću ni da koristim jer nemam i poente. Od toga sam pobegao. Idemo u test vožnju da vidimo kako drži. I evo nas na testu ovog drugog nosača. Po meni ovo je prava stvar. Čvrst je, nema nekog mrdanja. Sve stoji kako treba. Bežično punjenje je pun pogodak. Ne treba da razvlačimo nikakve kablove, da brinemo da li će nam se potrošiti baterija. Za duga putovanja ovo će biti ekstra. Vreme će pokazati ta vodootpornost kako se drži. Ja se nadam da neće voda da uđe u njega i nešto da ga pokvari. Tako da za sada ovo je pun pogodak. Linkovi za oba nosača nalaze se u deskripciji ovog videa. A vi slobodno pišite u komentarima da li vam se više sviđa ovaj prvi jeftiniji ili ovaj drugi. Tako da lajkujte video, subscribeujte se na kanal za još ovakvih videa. Vidimo se uskoro. Pozdrav!